investicije da budemo špune energične, neki ono su kiće, pravila mi cijeđene. I odvede ona mene na takmičenje i ja onako, ja sam veliki, znaš, i sam vidiš, tremoraš im ogroman. I došla je na takmičenje i ja sam onako kao pripremim se. Trčim, imam u publici, tu sedi. A ja sam uvijek imala taj trip. Ja, i danas, kad sam učila da vozim, uvijek sam imala tremu, pričala sam ti kad sam udarila u banderu. Uvijek imam neku tremu kad mi mama, to uvijek sam imala neki... I tad su pištoljem, ono, ispaljivali, tad je kao znak da treba da krenemo da trčimo. Ja gledam u mamu, gledam u njih pišu, gledam u ne ljude, neko... A ja sam u fazom bila, s ona jedna od bržih sam bila, ono... I ovaj čovjek ispali, pišu, mama vriste, ja pogledam u mamu i ona sve pre mene, ja se usrala jadna i poslednja sam bila, žao sam bila tu, ne mogu ti ja pišem, a ja sam za to trenutku našao ono, pišto mi je u...